moj komentar da utakmica u prvih 20 minuta bila veoma teška, izmašili smo par stopostotnih šansi, ali na kraju se sve završilo u našu korist. Stvarno sam se odlično uklopio u ekipu, svi smo je prihvatili korektno, atmosfera je odlična, znači nema greške, sve je na vrhunskom nivou. Šta mogu da kažem, da sam stvarno prezadovoljan, nismo baš očekivali, nepoznanica liga, nismo baš očekivali dva trijumfa u prva dva kola. Pre svega čestitke mojim momcima, stvarno su odradili maksimalno, poruštvana igra jaka. Eto, dobili smo i 3-4 igrača koji su lepo uklopili, tri pojačanja, mogu slobodno da kažem, plus golman. Tako da, šta da kažem, da sam eto, prezadovoljan. Otvorili smo utakmicu nekako malo teškim nogama, imali smo 400% šanse, nismo bili mirni gore u završnici, pogađali smo golmana, golman je dobro stvarno branio, međutim naš individualni kvalitet, imamo 3-4 stvarno dobra igrača, prije prelomio i veliki roster, imali smo roster od 14 igrača, što stvarno ne može se pohvaliti niko, ja mislim, u ligi. A raspoloženje je stvarno dobro, šta da kažem, zabici cilj, neki je bio da neka opstanak sredina neke tabele, tako da mislim da sa ovom gol razlikom i sa ovih 6 bodova smo trenutno prvi na tabeli.